Vi ste našli pravo? Da, ja sam našao. To je trenutak koji se ne zaboravlja. Da, baš sam srećan. Ovo partiju posvetio svom sinu, pošto je on uzeo to partiju. Uvek dolazite na sad. Uvek ste ovde? Da, da, svake godine. Prvi put ste dobili? Ne, ne, svake godine, a prvi put sam dobio. Kako se zove sin? Moj? Kako se zove sin? Veljko, sin se zove Veljko. Ajde, neka je sa srećom. Hvala.